Koliko puta ste u životu pomislili, nemam šta da obučem? Zamislite kako je poznatim ličnostima. One svakoga dana moraju da budu lepo obučene, stilizovane i ako je moguće, originalne. Nekada u tome uspeju, nekada i ne baš. Mi ih jednomesečno pitamo, šta obukoste? O haljini koju je nosila na dodeli Hello nagrada dosta se spekulisalo. Da privuče pažnju, svakako joj je uspelo. Peto mesto, Severina. Na stranu što je lepa, na stranu što je harizmatična, na stranu što je zgodna, kao što na stranu što ima prelepu kosu sada. Govori što ima ponovo super meni figuru. Meni je ova haljina kao pomračenje svesti. Tako da me više zanima žena koja je ovo kreirala nego ona koja je to nosi. Ona, ona je super iznijela i čak i ovako kreaciju. Iznijela jeste, ali dovde ti je kao kostim. Ali iznijela super. Klizanje. Da, da. Meni možda nije bilo prikladno za dvor, tu moram da kažem, jer je previše gola. Četvrto mesto. Nikolina Pišek. Članicama žirija bilo je dovoljno da vide obuću da prepoznaju ko je. Devojka ne odustaje. Ma ne, ona šutira ovdje. Ne, ali ovaj put ima malo veće cipele, ja? Malo si veće cipele i malo su veće ti špicevi i nešto ne vidim te bodlje kako idu, jer su biseri oko vrata i čipka na telu. Ja sam je vidjela uživo pošto sam bila na dvoru i moram da kažem da je izgledala lepo, na mogu uživo je izgledala skladno. Tebi su svi lepo. Ne, ona je, ne, ali stvarno je izgledala lepo. Treće mesto, Svetlana Ceca Ražnatović. Meni je samo profil na frizuru i mislim da je totalno, znači ono, da ne dopada mi se apsolutno frizura. Niđe što je fenomenalno, sviđa mi se ovako šminka, zgodna žena kao mi se ne Ceca. Uopšte nije laskava za njenu figuru. Žena je mnogo zgodnija nego što to sad ovde izgleda. Tačno. Mnogo zgodnija.